Ovo će da sam ja, Jason. Yes! Pa naravno, ko bi drugi koristio ovu kombinaciju. Naravno, odmah neko mora izaći iz meča, znate zašto? Svi znaju, zato što ne znaju igrati. Baš bih htio da neko koji izađe iz meča, bilo tko, da baš pogleda bilo koji moj video u kojem sam to spomenuo. Baš želim čuti šta bi rekao na to što sam ja njemu rekao, da ne zna igrati. Pa mislim, pa to je istina. Zašto bi izašao? Ono, nema razloga da izađe. Okej. Bam. Nope. Dobro, okej, znači... malo sam već zaboravio igrati, pošto nisam igrao onak... koliko je bilo, otprilike... Što ti izvodiš, Adam? Mislim ga pogoditi nožem, ali ništa od toga. Pošto nisam igrao onako 2-3 tjedna. Tako da nadam se da nisam zakrđao. Prošli meč sam igrao, ma naravno, izađite iz meča, da, zato što ne znate igrati. Okej, gdje su ovi igrači? Ne znam jer sam htio nešto reći, nisam. Jer mi ovi tu izlaze iz meča, odnosno iz meča. To. Bam! To mi reci, sinko! Ho, šta ti radiš tu na terasi? Mogu li ti ja pomoći? Ja sam ti jako amenak, nisi znao. Ne! Kako sam znao, ej. Kud biš na fotelju? Da će kod njih doći. 90%. Čede, šta ti čekaš? Mogu li ti ja pomoći? Dođi, Čede. Šta je, kog ćeš ti? E, ali živitira me to što ne mogu... ne mogu ga baš onako dobro udariti. Šta je? Ajde! Udari! Pa šta je, ne znate udarati, ja. Samo malo. I kad mi neko tu počne izlaziti, da je. Oooo, razbi to. Ne! Uuu, di će, di će, di ima sreće. Malo. Nadam se da to niko nije vidio. Čede, nemoj. Nemoj ići ovdje. Ovdje ti je preopasno. O! O, ne mogu vjerovati. Me zajebavaš. A ne, neko mi je zaobišao trep. To mislim da su svi. Al kako sam znao, ve? Svi su mi zaobišli tre. Pa pati će oni cijelo vrijeme, oni pate. To! Jer je to ovdje. Nije. Ali je to kod telefona. What? Aha, da, kod telefona je, okej. Oho, dođi meni. Misliš da te ne vidim? Uuu, to pogodio. Već si mislio da mi je bacila petarde. Čekaj malo. Moram se vratiti ovdje po... Po ništa se ne trebam vratiti, ali tu treba staviti trap. Kako sam ga lijepo stavio, nije moglo biti bolje. Tamo mi je neko. Ne, zapravo ovdje mi je ova. Dođi meni. Ne, nemam nože, već sam mislio da imam. Me zjebavaš. Ajme. Nemoj pucat, nemoj pucat. Sam ti rekao da ne pucaš, ko će ga sad tu Ne, zapravo ne ko će ga, nego... Ne želim da ga iko heala, to sam mislio rekao. Ne, Čede. Čede, dođi meni, Čede. Ovaj put te nitko ne spasi. Čekaj, jer je neko iza mene možda. Okej, dobro, nikoga nema iza mene. Svi su ti pobjegli, joj. Jadni će jedan maleni, te ćeš umreti. Okej. Jesu osposobili? Ček malo, nisu valjda. Da nisu. Barem ja mislim da nisu. Uhuhuhu,
Oh, ma to zatvori vrata. E, e, idemo kuhanje. Ne! Ne! Ajme! A ne, ma zezaš me. A znao sam, e, a htio sam ga malo kugati, nije fair. Dođite ovdje. Dođi, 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 Adame. Ne! Sad mi ovo je zaglavilo. Ne, znam, znam, znam šta će napraviti, znao sam, točno sam znao, ali prekasno sam se sjetio. Dođi, dođi, dođi. Mislim da će se lik vratiti, ali neće. O, ajme, što me zezaju, e, di si? Di mi je maska, jer mi je tu maska. Uđi mi reći da mi je tu maska, moja maskica. Jes, tu je maskica. Ti, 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 ti. Ti, šta ti izvodiš, dolazi ovamo, sad ću te ubiti. Ovako je, Jason u šestom filmu ubio, bam. Neku, neku ženu, sad se ne sjećam koja je, ali uglavnom na početku filmu. Nema, nema stanja. Glavo, glavo, glavo. Daj mi to, bam, daj mi ruke, daj mi ruke. Daj mi ruke, to, hoću ruke, hoću ruke. Pamela, treba ruke. Hvala ti. I sad vratit ću se po ruke poslije. Trenutno mi ne trebaju. Zapravo, zašto je ovo kratno? Vratu. Šta? Meni sve mračno, jedva da išto vidim. Ha, ne znaš... Oh, shit. Mislim reći da ne znam udarati, ali ne znam niti ja hvatat. A zeznu se, a šta će? Oh, već sam mislio da mi je skinu masku, dobro da nije. Me zajebavaš, pa di je tu bio trap, what the freak? No, nema masku. Srami se. Srami se, dolazi vamo, Adame. Dolazi vamo. I bam, evo što dobiju oni koji mi skinu masku. Mislim da dobijem da je samo to dobe ponoviš. Tako je razbita vrata. 5 od 7, naravno zato što neki igrači ne znaju igrati, neke tamo bude letine. Da. What? Savini Jason, what? Jer je to zato što sam snimio onaj video sa Savini Jasonom, to jest nekoliko videa, samo što ih nisam stavio ovaj, neki su mi privatni. Pa ovaj, ne želim trpati onak 10 videa na dan, tako da ovaj, zato sam ih stavio da, da mi budu privatni. Eto, nakon 2-3 tjedna izgleda da ipak nisam me zahređao, možda malo sa džepnim noževima, ali nisam ih baš niti imao puno tako. Ako vam se svidio video, komentar i ako ste, da, to sam već rekao, okay, nije bitno. Sad sam zeznuo i outro, baš super.